da se makneš ili ja se mičem. Aki, pretiči ovaj krš, molim. Nemoj dole, molim. A pretiči, bre, ajde. A nemoj, čovječ, izginut ćemo. A slobodno pretiči se. Samo voziš i menjaš brzine. Prc, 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 prc. Sve su izmislili. Mamo i njeru. Nema sve to. Ja ću sebi jedan da kupim tako. Jesi normalan? Jeste čuli? Šta da čujem? Ne čujem ništa. Ajde, saberi se malo. Spasite me! Jao, majko, mila! Jao, majko, majko, majko! Šta je tebe, jesi normalan? Ču da izginem ovde svi komplet. Mi bi da krenemo. Malko sporije vozite. Molim vas, država Srbija.